Linda? Flora? Opet je, Emili, šta je sad? Znaš da sam u žurbi. Ako ti ne gledaš? Šta? Proslavu u Francuskoj. Podsjetila sam. Nemam vremena, pakujem se. Uvek si bila neodgovorna i svojekama. Sir Watson je tako dirljivo govorio o doktorki Elzi Iglis. A pomenut će sada i sve ostale iz bolnice škotskih žena i Srpskog potpornog fonda Lady Pet. A onda će i nas pomenuti. Ljuči. Znam, svake godine slušamo isto, istorijska naklapanja. Žurim se. Ne mogu da verujem, Flora. Lekar ti je zabranio putovanje u tvojim godinu. Ti si neozbiljna i... Nepromišljena. Idem. Ne podnosiš ni avion. A viza? Si dobila vizu? Ja imam jugoslovensku vojnu penziju. Zaboravila si, Emilija. Savršeno dobro znam kako si je jedva obnovila posle drugog reta. Pusti prošlost. Gubim vreme, zdravo. Stvarno misliš da taj Srbin samo tebe čeka pa da umre? Tačno. I on se ne zove taj Srbin, nego Miloje Savić. Zdravo. Poduhvat je počeo sasvim skromno, s ciljem da se prikupi 1000 funti kako bi se opremila jedna bolnica. A završio se tako što je do kraja rata sakupljen dobrovoljni prilog u ukupnom iznosu od skoro 500 000 funti i potpuno opremljeno 14 bolnica u Belgiji, Francuskoj, Srbiji, Rumuniji, Rusiji i drugde, pomažući skoro svakoj savezničkoj vojsci ili organizaciji Crvenog krsta. Osim britanskoj. Zahvaljujući doktorki Elsie Inglis, prostorije sifražetskog pokreta u Edinburgu postaću tako glavni štab bolnica škotskih žena za službu u inostranstvu, svih jedinica u koje su stupale ne samo škotlanđanke, engleski, irkinje i velšanke, nego i žene iz Australije, Novog Zelanda, Amerike, Indije i Kanade. Žao mi je, gospođo Sisens. Moj odgovor je ne. Ali ja sam završila kurs prve pomoći. Položila vozački ispit. Govorim francuski i nemački. Jašem. Brzo montiram šator. Pucam iz puške. Rat je. Žao mi je, gospođo Sisens. Ništa ne mogu da učinim za vas. Ali ja mogu za vas. Velika Britanija izražava gospođi Flori Sands, koja
ostati zapamćena po svojoj izuzetnoj hrabrosti u prvim borbenim redovima srpske vojske. Da. Pominju tebe. I koja će postati dostojan nosilac ordena Svetoga Save i Karađorđeve zvezde. I koja će postati dostojan nosilac ordena Svetog Save i Karađorđeve zvezde. Ne, ne umem da kuvam do dana današnjeg. Tome! Tome! Tome, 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 Tome! Samo lepe udaju. Pa ne baš, ali ipak. Piše pesme. I to. Već je bilo u Srbiji. A sada je samo za 3 nedelje prikupila jednim jedinim tekstom u Daily Mailu u sred Londona. 2000 funti za Srbiju. Thank you.
Usred Londona, 2000 funti za Srbiju. Hoćete da vam ja kažem kako? Pa kako? Sir Thomas je... Sramota. Nismo još ni isplovile iz luke, a vi već ogovarate. Ja ne ogovaram, draga moja. Ja samo iznosim činjenice. Ta žena je preležala tifus. Ko je od vas, drage dame, zna gde se nalazi Srbija? Nijedna. Od sutra ćemo morati da počnemo sa časovima geografije. A da li ćemo imati i gimnastiku? Sjajno. Evo. Njen članak iz Daily Maila. Mm-hmm. Da vam pročitam. Mm-hmm. Gospođica Sands biti u našoj jedinici? U mojoj neće. Da je ušao bugarski vojnik, manje bi se iznenadila. Hoćeš da i tebi skratim? Ne, mislim da ne. Šta je, plaši se da ne kažu, krenula Emily da umiriš uzbuđenje, a? Pa šta? Ostavila sam majku. Negovala sam je 5 godina. Znaš, malo je nezgodno na frontu kad ti se suknja mota oko nogu. Šta si ti ostavila u Britaniji? 100 godina mirnog života. Možda život? Ne bojiš se da ćeš poginuti? Nije smrt najgora stvar koja može da mi se desi. Nego? Da ništa ne pokušam. Reci, Emily. Ko će da hrani Toma? Ti. Dobro, onda ću da ga uzmem kod mene. Ne dolazi u obzir, on to mrzi. Kako da dolazim svaki dan? Lepo. Ja ću biti potpuno jasna. Samo brodom mi je trebalo 14 dana da putujem da bih se vratila u Srbiju. Ja ostajem u Bitolju. Vi sada treba da ste na bezbednom, suvom i toplom mestu. Zašto imate tako loše mišljenje o nama, gospodine Grigo?
Da li je i bolnica Lady Paget u Skoplju zarobljena? Da. Gospode, nije moguće. Stvarno? Ona je već dovoljno prepatila. Moja dužnost, dužnost britanskog konzula je da zaštitim sve britanske građane. I stoti put ću vam reći ako treba. Gospodice Sens, potpuno je beskorisno. Svi napuštaju Srbiju, pitanje je samo kad će Bitolj pasti. Ja imam naređenje da ispratim članove svih britanskih misija, medicinsko osoblje i dobrovoljce bezbedno. Izvolite, moja dama. Šteta. Kakav preokret. Sačekat ćemo dalje naređenja u Solunu. Zahvaljujem na razumevanju. Srećan put, devojke. Ostavite mi samo sanitetski materijal i korpu sa priborom za čaj. Gospođice Sens. Šta? Mislite da mi korpa neće biti potrebna? Onda je samo sanitetski materijal. Gospođice Sens, ja imam naređenje. Molim vas. Flora! Flora! Zavrlo, kako se to ponašate? To je skandal. Dobro. Da. Zadržite korpu sa priborom za čaj. Poći ćete sa mnom do Prilepa, a onda dalje do Poljske bolnice. Ako još tamo, idete na rizik, na svoj veliki rizik. Izvolite. Thank you.
austrijski propisi, nemački propisi, turski, bugarski, a sad i engleski propisi. A šta bi ti? Tvoje srpske propise. Po jedan zavoj svakom vojniku, bez obzira na težinu rane, a? Ne razumete vi to. Šta ne razumem? Rat? Vojsku? Srpski? Propise ili muškarce? Hm? Lezi na rudu. Molim? Ništa, ništa. Šta si rekao, Miloje? Ne razumete vi to. Lezi na rudu. Objasni mi, ne znam šta to znači. To znači igraj s podeljenim kartama. Ja? Ne. A šta ćete? Žalit ćete se pukovniku Vasiću? Ne. Gluposti rešavam sama. Raspakovat ćemo sutrašnje sledovanje zavoja. Dodaj mi, molim te. A ne smemo. Vidiš da smijem. Hoćeš čaj? Ne, hvala, nisam bolestan. Umoran si, Miloje. Rana ne može da zaraste ako nije suva i čista. I sam to znaš. Gospodice Senc. Zovem se Flora. Dobro. Flora. Da vratite imena volovima. Kakav Wilhelm i Richard. Oni imaju svoja zvanična imena, Zekonja i Šaronja. Promenu imena mora opština da dozvoli. Oni imaju svoja dokumenta. To je, kako vi Englezi kažete, disciplina, gospodice Senc. Dobro. Dobro mi. Ajde, idi, ispavaj se. Ja ću te žuriti. Ajde. E, vi ste umorni, gospodine. Flora. Zovi me Flora. Ti njih nećeš razumeti. Flora. Gospodine Senc, hitno vas zove gospodin pokojnik Milić.
nećemo zaboraviti. Hvala. Srećan put, gospođi Sens. Ne razumete? Preći ćete granicu sasvim bezbedno. Vi ne razumete. Ja ne idem. Naređenje vrhovne komande. Bugari su iza nas. Ispred Arnautske zasede. Austrijanci bombarduju iz vazduha. Vi ne smete da poginete. Pa onda neću poginuti. Morate da krenete. A vi? Biće ranjenih. Ja sam vešta u prvoj pomoći. Snalazim se i bez sanitetskog materijala. Već i operišem. Umem da pucam. Naučit ću i stopa ako treba. Pa govorim francuski, nemački, srpski. Skoro sve razumem. Vozim kola. Umem sa volovima, sa konjima. Umem da jašem. Umem brzo da podignem šator. Umem da zapalim vatru za 2 minuta. Pa kuva! A dobro, naučit ću i da kuvam ako treba. Žao mi je što ne govorim engleski, da mogu bolje da vam objasnim. Nije jezik problem u sporazumevanju. U Britaniji svi govore engleski, pa mi ni tamo mnoge stvari nisu jasne. Ja ne razumem ponašanje, a ne jezik. Zašto ostavljate Srbiju? Zato što je to naređenje. Ne razumem ni zašto ja ne mogu sa vama. Zato što je i to naređenje. A postoji li nešto na ovom svetu što nije naređenje, a što može da me zadrži ovde? Ne. Mogli da dobijem jednu cigaretu, gospodine pukovniče? Nemate vremena, gospođice Sens. Žao mi je. Krećete odmah. Ponesite. Ne. Vama će biti potrebnije. Gospodine pukovniče, naređenje štaba divizije. Hitno po planu, bez zadržavanja napred. Bugari presekli odstupnicu. Nema voza za Grčku. U redu je. Razumem, gospodine pukovniče. Sada ste redov u drugom puku prve srpske armije. Hvala vam. Thank you.
uzmi, uzmi. Dobra je rakija. Zagrejala bi i Franju Josipa. Kad popijemo rakiju, sipat ćemo unutra čaj. Mirisat će na rakiju. A kad popijemo čaj, sipat ćemo vodu. Mirisat će na čaj. Ej, koliko ćemo još ovako da mi je znati? Kad bi neko znao da mi kaže, kud ćemo? Ja ne znam. A ti? Nija. A šta misliš? Ne znam. A ja mislim da ćemo na more. Pa na veliku lađu, pa u Italiju. Ej, ko ti to kaže? Pa ja tebi. Svi koji su nešto znali, izginuli su. E, opet će po selima babe najviše da znaju. A šta čekaju Englezi, a? A bili smo im dobri kad je trebalo da se naguzimo Švabama. Priča se da stižu. Za koji dan? Ja sam čuo da su se Francuzi već iskrcali u Solunu. 110.000, ej! Francuz je borac. Dobar je i Englez. A kad će Englezi da nam pošalju one velike topove? One što imaju Bugari, a? Ja mogu samo da vam dam po jednu kašiku pekmeza, po dve cigarete i jednu vunenu kapu na Sedmoricu. Nisam čestito novu 916. E pa, ajde, živjeli. Jesi, kad je bila moja pri 13 dana. Eto, mi Srbi sa novom godinom kasnimo. Evo, pripali. Pripali malo, zagrej se. Daj, momak. Što se zamislila, Senc? Misliš kako ćeš unucima pričati ovom, a? Na kakvi unuci? Onda sigurno misliš da neko ko se ostavila tamo, na Engleskoj. Još manje. Mislim kako hleb da nabavim. Vidim da se svima smučila ova usoljena govedina. Ali Francuzi traže formulara, Britanci pečar. Pravo kažeš, Stenci. Srpski seljak ti je čudno živinče, može da živi na bajatom lebu i vodi.
ali bez leba daj mu što ćeš izgubljenje. Nego senc. Lepo je kad uveče sednemo oko vatre, pa neko počne o caru Lazaru. Lazar? Jest. Ili kad Jovan zasvira u frulu, a ja počnem da nabrajam kako će mi se sve unuci zvati. Mnogo lepo se. Kako ti se žena zove? Žena? Kosara. Kako izgleda? Imam ja tu sliku, hoću. Ne. Hoću da mi je ti opišeš. Kosa joj je... Oči su joj nekako... Usta je... Lepa je. Da, lepa. Nego, koju pesmu ti najviše voliš, Senc? Izgubljeno jagnje. Bre, Senc, pa što baš tu, pa ima i lepši. Podsjeća me na onu englesku. Mala Bob Pip izgubila jagnje. Kako? Mala Bob Pip. Bob Pip. A znaš šta, možda Jovan zna da je svira, da ga zovnu, ma da odsvira. Mama, Senc. Čekaj, ne možeš tek tako, nemaš dozvolu. Vidiš da mogu. Potrebno mi je 3250 uniformi za drugi puk srpske vojske. Isto toliko potkošulja i gaća. Veš daju Francuzi. Ali vidite, bez vaše potvrde da ćete nam dati uniforme, Francuzi ne daju veš. Ja ne mogu da izdajem uniforme bez obezbeđenog veša. Ne razumem. Naređenje. To znači da Srbi ostanu svojim mokrim i iscepanim uniformama, kojima su prepešačili 2 meseca, jel? Mogu da vam dam potvrdu da ćemo vam dati uniforme, ali tek kada vi donesete potvrdu od Francuza da će dati ostalo. I onda? Ove potvrde na potpis srpskom vojnom ministru. I onda? U magacin s potvrdom da je obezbeđen prevoz. Od koga? Vidite, kod Francuza, Italijani su zauzeti prevozom hleba. Već mjesecima trpim njihove izlive ljubavi prema Francuskoj. Javite mi sutra ujutro. Ali rano. Veoma rano. Vidjet ću što mogu da učinim za vas. Razumem. Mm-hmm.
Vojnici 4. čete, 1. bataljena, 2. pešadijskog puka knjaza Mihajla, Moravske divizije 1. poziva. Pozdravljaju kaplara ove jedinice danas unapređenog u čin podnarednika, Floru Sands. Živela naša saveznica Engleska. Živela Sands. Živela! Živela! Ukrcavanje za krv. Za grčku. Više volim 10 dana neprekidne borbe na suvom, nego jedan jedini dan na lađi. Čula da ste došli iz Brindizije. Hvala. Evo kakva raskoš, Emily, pravi engleski čaj. Juče nam je na čaju bio prestolonaslednik Aleksandar. Mogli bi da ostanem ovde i pomažem u bolnici koliko dobro miriš. Prema Ženevskoj konvenciji, medicinskom osoblju je zabranjeno nošenje i korišćenje oružja. Ja sam vojnik, Emily. A ubeđenom humanisti i pacifisti ne stoji uniforma. Znaš šta, Emily? Naslušala sam se ja bajke o Francuzima. Priča o Kosovu i propasti Srpskog carstva. I bugarske pucnjave sam se naslušala. I austrijskog bombardovanja. Škotskog feminizma. Američke muževnosti, britanske superiornosti. Italijanskog zvocanja i grčke ljubaznosti. Svega toga sam se ja naslušala, Emily. Nisam ovde došla da budem predstavljena prestolonasledniku Aleksandru, niti da budem slikana za Daily Mail, niti da budem viđena u dobrom društvu. Došla sam ovde samo zbog dobrog, vrelog engleskog čaja sa 2 kaščice šećera, bez mleka i sa malo limuna. Tu količinu kiseline neću da podnosim, a još manje tvoje humanističko predavanje. Časopis na moment. Da, izvolite. Hvala. Thank you.
Šta je bilo, Senca? Samo sam htjela da vidim koje se boje nose ove sezone. O, Milo. Šta sam ja? Sam još žena? Senca. I te kakva? A zašto? Šta je bilo? Znaš, bez obzira na sve, čovjek mora negdje da pripada. Pa, ti si... Ti si Senc. Naša. Naša engleskinja. Ajde, ovdje sedi. Sam mislila da ti sve možeš sam. Hvala, Emili, ne treba, već sam skoro gotova. Uskoro dolaze kola po mene i Miloje unuk. Izvini, Emili. Uvijek sam bila malo stroga prema tebi. I zavidela sam ti. Ti meni? Zato što su te Srbi uvijek zvali mala, siva, prepelica zbog one dvoje sive uniforme. Sjeti se šta ti je Miloje govorio. Igraj sa podeljenim kartama. Srećan put, dušo. Hvala, Emili. S izvesnim nesporazumima, naši planovi ovdje u Solunu trebalo je da izglede ovako. Srbi da čine levo krilo prodora od severa prema Srbiji i da napreduju duž linije istočno od Bitolja, obuhvatajući i Meglenski planinski venac. Francuzi da zauzmu položaj u dolini reke Meglenice, dok bi se Britanci ukopali u dolini reke Strume, a njihove transportne jedinice snabdevale hranom i municijom sve naše ukupne napadačke snage. Međutim, Bugari su iznenada započeli napad u dva pravca. Sa zapada od Bitolja, a sa istoka iz Svrđave Rupel duž doline Strume. To znači da sa započetim planom raspoređivanja snaga nećemo moći da nastavimo. Glavnina naših snaga za sada ostaje ovdje, u prijateljskoj Grčkoj. Pre nego što nastavim, da li ima pitanja? Pretpostavljam da Srbi imaju pitanja. Ja imam jedno pitanje. Narednik Senc. Izvolite, naredniče. Da li je zapovednik svih snaga general Saraj Kukavica? Odgovorit ću. Ne! General Saraj nije Kukavica. Ima li još pitanja? Ja imam još jedno pitanje. Izvolite.
Da li je general Saraj nesposoban? Dosta! Sedite dole! Usta ne govori! Usta ne govori! A šta priča vam dole? Ima pravo! Šta je dosta? Tišina! Sedi. A šta čekamo? Da svi Srbi izginu? Narediće senac. Naređem da s mesta izađete! Srpske pobede na Kajmakčelanu i u Bitolju dale su povoda za veliko slavlje. Lepo usklađeni muški glasovi pevali su tužne, nostalgične pesme svoje domovine. Svi su uskoro znali i novu Tamo daleko, komponovanu na Krfu posle povlačenja, koja se i danas peva. Nažalost, među nama više nisu Trifun Miletić, Janačko Todorović, Božidar Simić, Miloje Savić, Marko Jovanović, Milan Todorović. Наша английская.